Ibou, upoznajte Applebloom i Sweetybell. Zdravo! Zdravo! Pozdrav, slatki pony! Uzbuđeni ste zbog Rainbow Dash? O, kako da ne! Pritom, nikad pre nismo posjetili takmičenje Wonderbolta. Ako naša Rainbow Dash nije Wonderbolt, nema smisla. Ali sada jeste! Zaslužila je! Znate li da je sve počelo kada se upisala na Wonderbolt Akademiju? Trenirala ju je Spitfire! Nisam to znala, pa to je divno! Onda je naišla na opake protivnike, naročito jednog Pegaza po imenu Lightning Dust. O ne! Naravno, Rainbow Dash je bila najbolja i postala je deo odreda Wonderbolta! Bravo za Rainbow! Ali, ljubomorni bivši Wonderbolt, Wind Rider, strepeo je od toga da Rainbow obori njegov rekord u brzini, pa joj je smestio za zločin koji nije počinila. O ne! Ali zahvaljujući Rarity, Rainbow Dash je dokazala svoju nevinost i vratila se u redove Wonderbolta. A kada je Firestreak otešla u penziju, postala je zvanični Wonderbolt. Ora! Wow, kakva sjajna priča! Ti zaista znaš sve o Rainbow Dash. Tvoj zadatak će biti uspešan. Program počinje! Napred, Bolti! Pokažite šta znate! Prolična parada Wonderbolta! Samo napred! Dajte se od sebe da vas vidimo! Pokažite se u najboljem svetlu! Napred, Wonderbolti! Tvoji roditelji su bili prilično glasni, ali nisu toliko loši. Hej! Nisam znala da imamo vatromet u programu! Nemamo. Napred, devojko! Tako! Wow! Autogram, molit ću lepo! Preseci vrpcu, preseci vrpcu, preseci vrpcu, preseci vrpcu! Kamera te obožava, pravo dušo! Hajde da napravimo piramidu! Skutelu, penji se, ti si na vrhu! Zaista imaš prave strastvene obožavatelje. Blago tebi! Bravo za Peškir! To! Najbolji kačilac Peškira svih vremena! Peškir! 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 Dosta! Ovo je besmisleno! Mama, tato, preterali ste u podršci! Zato vam nisam rekla da sam Wonderbolt! Vi ste neverovatni! Učinili smo nešto pogrešno? Da! Vatromet, navijanje i odakle vam ideja da ocenjujete kako neko kači peškir u armariću? Samo smo želeli da te podržimo. E pa, dosta mi je vaše podrške! Dosta mi je da se ponosite svakom majušnom besmislenom stvarčicom koju učinim! Razumete? Želim da odete. Pre svega, odlično si vikala na nas. Niko nije učinio roditelje tako bezvrednim poput tebe. Tvoje reči su iskrene, jasne i tako bolne. Postoji li nešto što ne umeš? Zašto? Skutelo, ti ništa ne razumeš. Tražila sam tvoje roditelje da bih saznala sve o tebi, ali ti si jedna zloća. Napisat ću svoj školski zadatak o drugom poniju heroju.